Krenula je ovde ovaj hrčak da se pojavljuje, pa sad, ako postoji šansa da se to malo zategne nešto, kremi tu ne pomažu, kao ni genetika više. Najradikalnija metoda jeste hiruški facelift. Dobro. Sve što ide pod nož, nekako nisam pristalica toga. Tako da kod vas bih ja možda savjetovao da počnemo sa mezonitima. Ovo sad prolazi preko ovih koji su već u koži. Ne, apsolutno ništa ne boli. Ni tokom intervencije, taj jedan blagi ubod komarca, što je stvarno smešno, i sada apsolutno ništa više ne osjećam, nema boli, nema ništa. Kada postoje neki mali ljudi koji to pritežu pomalo, ja sam Aleksandra Kljajić, imam 48 godina i iz Beograda sam. Čak ni kao tinejdžerka nisam imala problema sa kožom lica. Kvalitetu kože mogu da zahvalim, u stvari, prvenstveno navici, što me majka naučila kako da se negujem ujutru i uveče. I genetici, naravno. Nikada nisam bila kod kozmetičara. Pa sad, pošto sam u ovim finim godinama, krenula je ovde ovaj hrčak da se pojavljuje, pa sad... Ako postoji šansa da se to malo zategne nešto, kremi tu ne pomožu, kao ni genetika više. U sve i svašta isprobavam od krema. Najveće očekivanje su mi makar da se osveže lice, u krajnjem slučaju. Ako hrčak ne nestane, možda malo samo. A Boris Mijelice volim, njih ne bih dirala. Dobar dan. Izvolite. Aleksandra. Dajte. Kako mogu da vam pomognem? Da kažemo, svesna sam i godina i svega, ali malo me muči ovde deo hrčak koji u stvari pravi tužan... Dobro, to je... Tužan izraz lica. To je karakterističan problem. Sa prolaskom godina gubi se vezina od tkiva kože, gravitacija svakodnevno vuče kožu i u skladu s tim gubitkom se i povlači koža, to je pada lica, ovo su indikatori zone pada lica. Jel ima pomoći oko tih pada lica? Za sve ima pomoć i sad jedino rešenje za pada lica je zatezanje lica. Naravno, najradikalnija metoda jeste hiruški facelift. Dobro. Sve što ide pod nož, nekako nisam pristalica toga. Uglavnom, pribegavamo minimalno invazivnim metodama. Kod vas bih ja možda savjetovao da počnemo sa mezonitima i to ne bih možda čak nišao ni sa previše niti, nekih 7-8 niti po obrazu. Mezoniti su najmanje onome koji žele da zategnu lice, da poboljšaju tonus kože. Sada, kao i kod ostalih tretmana, mezoniti se prilagođavaju individualno. Tako da, u skladu sa stanjem lica, padom lica, određujemo lokaciju gdje ćemo baciti mezoniti, broj mezoniti, način građenja te mreže koja je u koži. Kod mezoniti imamo mehaničku povredu gde iglom ulazimo u određen sloj kože. Napravi se određena vrsta mreže. U toj mreži se proizvede kolagen i koža napravi svoju potporu. Tretirali bi baš problematičnu zonu, da napravimo neku vrstu armature, to je podloge. Da može da im osmih da vratimo. Da. Imao sam jednu klijenticu gde smo uradili 90 mezoniti. Od čela do vrata sve. Tako da, bukvalno mezoniti mogu da se apliciraju svuda. Uvijek savjetujem to da prvo se odradi mezoniti, pogotovo ako se prvi put susrećete sa nitima i da steknete taj osjećaj kako to izgleda, da idemo korak po korak. Nikad ne volim da idem tri koraka unapred, bolje da idemo malo po malo, čisto da se i vi naviknete na vaš odraz u ogledalu, na taj pomak ka boljem, da budete svjesni toga šta ćete dobiti i na koji način ćete dobiti. Imamo dosta veličina mezoniti, oblika mezoniti, končiće drugačije, imamo mezoniti na kanili, na igli, tako da u zavisnosti od zona gde radimo, tako i prilagođavamo vrstu niti koje ubacujemo. Imaću normalnu mimiku lica, ali da? Ovde ne blokiramo mimiku, normalna je mimika, normalan izgled lica, to je sve u skladu sa vašom anatomijom lica, bez nekog nasilnog zatezanja. Dobro, sve ti savršeno zvuči. I kad počinjemo? Kada se odložite? To možemo odmah to da radimo? Možemo. Savršeno.
Ja ću sad da vam kažem šta ja mislim da je kritično i šta želim da uradim i na koji način. Nakon toga ćete mi reći da li se slažete ili ne. Okej. Ste imali možda gubitak oscilacije u kilaži, gubitak kilograma i sve to? Jesam, fina oscilacija, simpatična. Zato ste se i odrazile na ovu zonu ovde. Vi ste imali oscilaciju u kilaži i da ima tu nekog viška kože koji je pao. To je to ono što je rekla oblik hrčka. Ono što za početak hoću da rešimo, to je ovo. Znači ovde bi u ovoj zoni ovde išli nekih 5 do 6 niti koje idu do ovde otprilike. Znači ovu zonu obuhvataju i stavit ćemo dve niti koje će ići odavde da se ukrste sa njima da bih mogli da i ovo ovde, ovaj indikator lepo ispilamo. Okay. Da to je moj savjet za sad. Nakon toga, nakon dva meseca kad dobijam pun rezultat ovih niti, ja bih savjetao minimum dva koga. Jedan koji će ići uz viličnu kost da povuče ovo ovako. Dobro. I drugi koji će ići ovde gore da malo povuče lice na više. Znači, bilo bi vektorski u ova dva smjera. Ovako. To su niti koje u sebi imaju zupčiće, kukice, kako god da ih nazivamo, koje služe za jače zatezanje kože. One su, za razliku od mezoniti, mononiti koje su tanje, one su malo deblje, nalaze se na debljoj igli. Zavisno od toga koje zone na licu radimo, određujemo i veličinu tih niti. Pritom, to nije to previše. Biće onako prirodno, ništa... To samo da se ne vidi previše, da mi ne menja... Ne menja lični opis, ne menja crte lica, ne utiče na vaš izraz lica, samo poboljšava vaš izgled, postaćete mlađa verzija sebe. Savršeno. Bez ovog. Lepo. Sada ćemo da stavimo anestetik, nanosimo, anestetik ide krema, ništa strašno, tako da, verujte, uživat ćete. Da li imate neki savjet za mene, pošto se jako plašim igle? Šta da radim? Ovako, sad ćemo da delujemo anestetik. Pre nego što krenemo da radimo, vi ćete samo zažmurite i se opustite. Zamislite ste negdje na moru, na plaži, opustite se. Verujte mi, bit će vam mnogo lakše kada ne vidite iglu i ne vidite šta se radi. Nakon toga ćemo vam pokazati kada završimo intervenciju šta smo uradili i verujte mi, bit ćete onako iznenađeni. I kolika je igla bila, je li tako? Otprilike su svi baš iznenađeni kad vide šta je sve bilo u njihovoj koži. Okej, hvala. Hvala na savjetu. Odio na plažu. Odličan savjet je bio da zatvorim oči i da mogla sam da odem negde svojim mislima i samim tim ni ne znam šta mi se dešava. Zažmurim. Boli? Možda kada sam videla tu iglu, možda bih znala, možda bih osetila neku bol koja ne postoji u stvari. Jel, kad zatvoriš oči, ne vidiš, mnogo bolje prođeš za neke stvari. Ona prvi put nešto radi, bila je uplašena, nisam hteo da insistira na tome da uredimo prevelik broj niti. Odlučili smo za minimalnu količinu niti, odradili smo je samo u zoni koja je kritična. Ove mezoniti koje smo sad stavili popravit će strukturu kože, napravit će tu podlogu i zategnut će određenu zonu, tako da ta zona koja je njoj pala bit će dosta čvršća. Ovo ide ovde malo niže, da bi uz kost mogli malo da zategnemo.
Ušići dve koje su možda malo bolnije. Zato što one ukrštaju ove koje su već postavljene. Apsolutno ništa ne boli. Ni tokom intervencije, taj jedan blagi ubod komarca, što je stvarno smešno, i sada apsolutno ništa više ne osjećam, nema boli, nema ništa. Bukvalno jedna minimalna kapljica krvi, kao da ništa nije stavljeno. Ja, ono što bih ljudi trebali da znaju o mezonitima je to da je to hiruški končić koji telo apsorbuje posle određenog vremena, on se razgradi, oko njega se proizvodi kolagen, elastin, jednostavno koža ga doživljava kao strano telo, obloži ga i to je ono što želimo da postignemo nitima. Kao da ništa nismo pravili. Stvarno. Evo drugu stranu. Imaš sve čvrstu kožu. Je li to problem? Malo mi je teže kad je probijemo. Mm-hmm. Možda te zato malo više i boli. Ali zbog toga očekujem da bude bolji rezultat. Ovo sad možda malo više boli. Mm-mm, ništa. Ovo sad prolazi preko ovih koji su već u koži. Možda zato malo više boli kad prođe pored, odnosno kad udari u neki neku iglicu od ovih koje su već unutra, ali su to. Evo je ovde samo par kapljica krvi, ništa strašno. Bukvalno kao da ništa nismo radili. A sada imam osjećaj kao da imam ovde nešto što, ne znam, kao da mi... Jednostavno, kao da je popunjen taj deo. Eto, to je sve i odličan je osjećaj. Kad uradimo tretman, to je zbog ubacivanja igle koje su dugačke, nas imamo mehaničku traumu na koži, dovodimo do otoka. Tako da oni prividno imaju neki osjećaj, odnosno vizualno vidi kao rezultat odmah nakon tretmana, mada to je više otok nego sam rezultat niti. A pravi rezultat niti je za nekih 2 mjeseca nakon ubacivanja niti u košu. Nakon ovoga nemoj samo da radiš nekakve masaže lica, ništa, i nemoj stavljaš hladne oblage. Ako bude otoka, to je to. A šta da radim u suštini? Sve normalno. Sve normalno. Okej. Okay. Evo sad, pošto se bojiš iglica... Jesi siguran? Čekaj. Jo, majko mi, ali. 10 ovakvih i 4 ovakve su stavljene k tebi. Bože, šta je sve bilo u mom obrazu, ali ko bi rekao, mislim, ne znam. Stvarno nisam, ne mogu da verujem da je baš sve to tako, kad sam videla fotografije i sve. Neverovatno. Samo nemojte da gledate. I to je to. Savršeno. Super. Je bilo strašno? Ne. Kao, samo jedan... Kakav je bio osjećaj na plaži? Samo jedan komarac je bio. Sve ostalo je bilo fenomenalno. Super. Kompletno to što se radilo, to jest tokom te intervencije, osjetila sam stvarno jedan kao ubod komarca, što bi rekli na plaži, što se desilo, je li tako? Kontrola je za 2 nedelje, pun rezultat za 2 mjeseca. Za 2 mjeseca se vidimo opet da vidimo šta smo postigli i da li trebamo da radimo još nešto ili ne. Ok, samo još jedno pitanje. Što se tiče nege lica, posla ovoga, šta da radim? Svakako sam svima savjetujem pre svega svoju kremu i serum, ali pored toga, kažem, normalno kao i do sada, sve što ste radili do sada nastavljate. Bitna stvar je ono što sam rekao da se koža hrani iznutra, jer vaša koža će biti u specifičnoj situaciji vitamin C i kolagen. Kolagen Beauty, uglavnom sva ta pakovanja imaju vitamin C u sebi, pored toga što imaju ona vitamin C, uzimate tablete vitamin C 1000.
Znači, do kontrole, koja će biti za dve nedelje, bi trebalo samo regularnu rutinu, onu svoju rutinu inače čišćenja lica i svega ostalog. Samo danas, do kraja dana, koliko sam shvatila, samo hladne obloge, jer može da dođe do blagog otoka. Sad ne znam da li je ili nije, ne, došlo do tog otoka još uvek, a sve ostalo ništa, samo da imam regularnu rutinu čišćenja lica, nege lica. Dobar dan. Kako ste? Odlično. Hvala na pitanju. Pa skoro mesec dana je prošlo od postavljanja mezoniti. Prošlo je dosta vremena od kad smo se vidjeli, vi nas ste lepo pocrnili. Hvala. Pa jedva sam dočekala, da, ovih mesec dana i kako sam ih iskoristila i šta sam radila, sve što sam i malo odmarala, da to tako kažem, a i videla ljude koji mene nisu vidjeli dugo. I bile su fantastične reakcije nekih ljudi. Nije im jasno šta je, šta se dešava, deluje mlađe, deluje nekako svežije i tako da, tako da, dobri osjećaj. Ajde da pređemo na stvar, da vidimo šta se desilo nakon tretmana. Je li bilo nekih otoka, modrica? Nije bilo otoka. Blaga, ovako dežućkasto zelena modrica, ali tek nakon dva dana se tu malo pojavilo. Da li sam ja nezgodno spavala ili šta već, ali tek nakon dva dana modrica je bila već žuto-zelena, tako reći ona prolazna, niko nije ni primetio, ja se nisam ni trudila da je prikrivam nešto šminkom. Možda samo su bili fini ljudi pa mi nisu ništa rekli, ne znam. Ali trajalo je opet možda samo dva, tri dana i to je to. Što se bolova tiče, nije bilo bolova, ali s vremena na vreme kao da imam nešto, onako da blago, me, da, blago zatezanje, da, s vremena na vreme. To je normalno, jeste imala neku nelagodnost prilikom spavanja, da... Jedino što sam navikla da spavam na stomaku, to je jedina nelagodnost što sam morala na leđima, ali to se brzo navikne čovjek. Prvih dana posle postavljanja mezoniti mi je bilo jako neobično. Zato što ja ne znam šta sam očekivala, pa sam stalno nešto tražila. U stvari je samo bilo neprijatno spavanje na leđima, naravno samo zato što sam navikla da spavam na stomaku. Da tu nešto ne polomim, ne znam, to je bilo nešto u mojoj glavi. Dobro. Neka druga neprijatnost u vidu dodatnog, onako blago peckanje, kao da je nerv neki pogođen, da je nešto signal neki da osjetite da je nešto se desilo. Ne, baš ništa, osim tog blagog zatezanja, ali to se dešavalo s vremena. To nam je bila i želja da postignemo zatezanje na licu. Bio osjećaj s vremena na vreme kao da nešto radi u ovom ovde delu. Nisam bila sigurna šta, kao da se to svakog dana, kao da postoje neki mali ljudi koji to pritežu pomalo, u stvari su izgleda te mezoniti se tad rastvarale, radile, ne znam šta, ali mislim da se vidi. Ja sam ovim stvarno zadovoljen kako sad izgleda i pritom je i ona rekla da nije bilo ni otoka ni modrica, jedna mala modrica koja je brzo prošla, koja je mogla prekrije šminkom, na sve se vrlo brzo navikla. Vidim da smo mi postigli ono što smo želeli i da se ova zona poprilično zategla. Ali vidim promene, vidi ljudi oko mene isto promene. Dobro, bolje, možemo samo da obavimo mali pregled da vidimo naravno. Što možemo postigli. Primećujem razliku. Prvih sedam dana sam, verovatno su bila očekivanja mnogo veća, dok se nisam malo opustila. Očekivala sam da se to desi preko noći. U stvari to radi svakim danom po nešto, tako da ja svakim danom osjećam stvarno ovde malo zategnuti i da ovde nemam onu kesu kao što sam imala i da je ovde mnogo manja. Recimo, taj hrčak je nekako nestao lagano. Vidim da je koža super, jeste koristili restart kremu? Sve kako ste mi rekli, posle mezoniti, svako veče restart krema, lepo umivanje, čišćenje lica i krema koja u početku mi je bilo neobično, isto onako blago zateže, međutim brzo se koža navikne i super, nije masna ujutru, što je jako bitno i lepo. Ovo što ja mogu da vidim, to je da se ova zona ovde lepo zategla, ono što smo i želeli da postignemo. Ne ide više do kraja, evo, samo se malo nazir ispod ugla usne, što je odličan rezultat. Ali uvijek može bolje. Može se uradi ponovni tretman mezoniti,
ne na način na koji smo sada radili, već sa drugim brojem niti i na drugačiji način. Ali svakako je mnogo lakše, jednostavnije i po meni bolje i bolji rezultat ako se urade kogovi, nego ponovni tretman mezonitima. Tako da bih ja savjetovao da mi uradimo po dva koga. Jedan koji bi išao uz viličnu kost da zategne u tom smeru i jedan koji bi išao malo višlje da podigne lice. Mogu da stavim čak i 10 koga u jedan obraz, ali poenta je da to sve ima smisla. Da, bar moj način rada je da se uvijek krenem sa minimalnim i da od toga gradimo nešto. Ne volim da pretrpam lice nečim i da ne bi prvo napravili problem, a drugo da napravimo veštački izgled kojim klijent neće biti zadovoljan. Kod mlađih klijentica i koje nemaju, da kažem, veći pad lica, mezoniti odrade super posao i kod njih se zaustavljaju na mezonitima. Kad je malo veći, ipak je Sandra imala onako, kako ona kaže, izraženi hrčak ovde, koji treba da se podigne. To nije baš jednostavno i svakako treba potpora za kogove i tu potporu u stvari rade mezoniti. One zatežu zonu, naprave poboljšanje u toj zoni koja... Kod nekih klijenata je to poboljšanje koje postignemo mezonitima sasvim dovoljno. Kod nekih je ipak potreban dodatni rad kogovima. Na vama je da odlučite da li želite ili ne. Svim klijentima savjetujem da kogove rade nakon mezoniti. Period kada možemo da radimo te kogove najbolje nakon 3 meseca, ali čak i narednih 6 meseci je koža u dobrom stanju gde može lepo da napravi potporu za rad kogova. Kognitiv zatežu lice malo jače i oko njih se takođe proizvodi kolagen, elastin i sve ostale supstance u koži. A recite mi, je li to taj neki maksimum koji se postiže sa mezonitima za 6 meseci ili smo već smo na maksimum što se tiče mezoniti i to je taj rezultat koji možemo sa njima da dobijemo, pogotovo što kod vas nismo radili neki prevelik broj niti, stavljeno je samo 7 niti po obrazu, što je nešto minimalno što može da se uradi. Dobro. Ovo efekt bi trebalo trajati oko 1 do 2 godine, sad u zavisnosti od načina života, ljudi koji se bave sportom, ljudi koji su izraženi nekim fizičkim aktivnostima, takođe imamo neke enzime koje razgrađuju naše vezivno tkivo, tako da kod nje očekujem da će biti bar 1 godinu dana rezultat ovih niti koje smo mi uradili. Ono što ja volim da savjetim svojim klijentima je da ostanu svoji, da zadrže svoju anatomiju, svoj oblik lica, da samo napravimo bolju verziju vas, odnosno mlađu verziju vas. Hvala. Može, slažem se. Kod nje sam dobio očekivani rezultat, tako da svako sam i pre samog rada mezoniti napomenuo to da će mezoniti dati određeni rezultat, ali da bi onako neku njenu željenu, neki njen željeni rezultat postigli, će svako biti potrebno da se urade i kogniti. To što mi je preporučio dr. Džunić, kogoniti ili kako se već zovu, primamljivo zvuči, ali bih se još, sačekala bih još malo možda da uživam, bar još jedno mesec dana, rekao je 2 do 3 meseca, čini mi se, tako da sačekat ćemo taj 3. mesec, na primjer, ko zna, možda se predomislim, možda vidjet ću još.